Kako se prave sojine pljeskavice, koje sastojke koristiti i u kom obliku kupiti, kako spremiti? Sojine pljeskavice se ne prave, kupuju se gotove. Znači, dođeš u prodavnicu zdrave hrane i kažeš, hoću da kupim sojine pljeskavice. Znači, postoje sojine pljeskavice koje su otprilike ovako veličine, postoje sojine kockice, one su kao kockice, kao kocka šećera, možda malo veće, i postoje sojine ljuspice. Ako hoćeš sojine šnicle, ima se kupe sojine šnicle, i onda te sojine šnicle staviš u vruću vodu, njima treba u vrućoj vodi par minuta da omekšaju, jer to je tvrdo. Kad omekšaju, u tu vruću vodu sipaš hladnu vodu, da ne bi ispeko ruku, i onda izvučeš te sojine pljeskavice, onda su one mekane. Izvučeš i iscediš rukom. Znači, potpuno iscediš i posle spremaš ko što si spremao meso, možeš da pržiš, možeš da kuvaš, možeš da radiš što hoćeš, možeš da pečeš u rerni.